Šoks, šuze, klize. Šoks tako ili je. Šuze ili klize ili sva tri. Šoks je inače kao nastalo je prvo ime umetničko je bilo Šoks i još uvek je Šoks i po tome ljudi puno prepoznaju. Nije KS, nije X, nego je ŠOKZ. I vidio sam sad ima dosta novih repera, klinaca koji imaju sa ŠOX i ŠOKKS i tako neke gluposti. Što je skroz čudno da imaju takvo ime, ovaj, s obzirom nije da se hvalim, ali ima spot dosta pregleda i onda ne znam kako njima to interesuje, ali ajde, nisu njih. A Šoze, Šuze, Klize je nastalo od Šoks, pa je onda nastalo Šoze, a Šuze, Klize je zato što imam mnogo Air Force patika, različitih boja i različitih modela i onda Šuze mi non stop Klize i to je to. Šoze, Šuze, Klize. I kad si krenuo sa kolekcijom tih patika? E, davno je to bilo, možda i tako, 2006-2007. I pre još sam počeo repom, sam se zaljubio u patiku, to je ono, ja skos, batušira, sila, razumeš? Ne mogu ti objasniti, zato što mi, pre patike koje mi baš traju, razumeš, ono, pa možda su mi prve koje sam uzao, ono, bele, klasik, Air Force, plitke su mi trajali možda 5 godine, ja sam bio na fazugu, to je to, znači, nema bolje, kraj, sve patike mi brzo puknu, i onda je počela Air Force kolekcija. I bitno da si sad zadovoljan. Tako je, prezadovoljan, ono, mogu da menjam non stop, imam puno pari i sad u poslije vreme nosim samo dva para, ovaj, mrzi me da vadim, znači sve, ali generalno imam ih baš dosta. Idemo, tvoj prvi korak zapravo u repu, pomenuo si da je dosta na to uticao tvoj drugar komšija, komšija Fet. Komšija moj iz ulice, ovaj, DJ Feti, mi je dao ovaj, dosta albuma kad sam baš bio mali. Ovaj, mnogo mi je u stvari dao albuma, šta više, ovaj, možda na svakih dva dana ili tri sam dolazio da mi daje album još. I na kraju nisam mogao više da ih stavljam, ali nisam imao više na hardu mesta. I pukao mi je taj komp i završio kontejneru, nažalost i sve, ali ovaj, njemu hvala i ja kad sam mi bio klinac, on je furao ono pečkete, baggy pants i to, mi nismo znali ni šta je to, ni šta je rap. Tako da me je dosta on ovaj, edukovao s tim. Inače on dečko hejter, ja moj brat je, ono, volim je sve, tako da mi je to dosta pomoglo, ja ne slušao on baš svašta, razumeš, i onda kad mi da to što sluša, izvini, ništa. Kad mi da to što sluša, ono, i objasni mi, znaš, zašto kida, šta kida, koja pesma kida i tako. To je uticalo, dakle, na tvoj rad? Tako je, to je uticalo na, ne, to je uticalo na moju edukaciju o hip-hopu, ovaj, počeo sam da snimam rap, igram slučaja, pošto smo gledali na stop u studiju, ovaj, i bilo je kao, što ti ne snimaš? I ja kao, pa ne znam ono što da ne snimam i tako je sve to počelo. I ne bi ni počelo sve to da nisam slušao prvo rap koje mi je Feti davo i tako dalje i tako bliže. 2007. je osnovana grupa Manifest, ili tako? 2008. je osnovana grupa Manifest, 2007. ja mislim da smo tada snimili tu prvu pesmu i onda nisam... Kako se zove ta pesma? Da znaš nešto možda. Droga ne. Protiv droge, ja mislim okay, droga ne. Okej, da, u okviru kampanje, droga ne. Da, snimili smo tu pesmu, ja on, nismo ni bili grupa kao on i mene iscimo, snimimo pesmu, snimili smo pesmu i bukvalno posle nedelju dana nas iscima neka devojka, ovaj, da radimo intervju za SOS kanal, oni su tada imali, ovaj, imali su ovaj, kako se zove, kao bavite sportom. Aha, tako, u okviru te kampanje. Kampanje, da, i kao, mi smo imali tu pesmu, oni su nas intervjuisali, ono, i to nam je bio i prvi ono, intervju. Tako smo došli na ideju kao, osnovimo grupu, mislim, radili smo jednu pesmu i kao, izašli smo na TV, kao, pojavimo jednu grupu, to je to, ono, i tako je, ono, to sve je nastalo. I kakav je bio taj prvi med? Inače, Rezu mu dao ime. Rezu mi je dao ime, mi smo gledali, ovaj, u... Da, znam da priču, umro sam od svega. Ja sam nisam ni bio reper, ono, imao sam možda dve, tri pesme snimljene i ovaj, gledali smo se, zoro, ja sam bio klinac, furo sam te kikice i tako dalje i kao, cirkali smo u ovom palasu, parku, ja kao, brate, trajem ime grupe, ono, ne mogu ništa se setim, ja kao, brate, manifestujemo rep, ono, mi smo manifestacija, ja kao, eto, manifest, i ono, i ostalo tako. Inače, cool ime za grupu, iako se raspala, ovaj, danas mi je gotovo. A tu grupu ste činili ti i ko još? Činili smo ja i Johnny, taj moj drugar, mislim još uvijek mi je drugar, ovaj, moj brat Johnny, iako se sad slabo viđamo, ovaj, nas dvojica smo činili tu grupu i ovaj, radili smo od 2008. do 2012. dok nije izašao kad doćeš. I
I onda smo se malo razdvojili, on mnogo dečko radi, ne može se postati toliko rap muzici i onda generalno je batalio. Sad je snimio neki pesmu, to mi je on priča sa Arafatom, koje treba da izađu, ali generalno ne žele se baviti time i onda se ja počeo kao solo karijeru od 2012. A vas dvojice ste imali mixtape, ili tako? Imali smo mixtape, Miksa nam je radio, Mihajlov nam je radio mixtape, Šuleta i njega na Karaburnu studiju. Taj mixtape se baš bio duže, ono, dve godine, ono, svašta je uticalo i... Da ne kažem, novac jer nije sve u lovi, i novac, i neke naše teme, i posao moj i njegov, ja inače radim leti u svaku letu u turizmu, i onda sam mnogo putovao, i nisam vremena da pišem, i tako dalje, i tako dalje. A kako se zvao taj mixtape? Uzmi ili ostavi. I ko je sve tu gostovao? Gras, ne Grasshopper, Gras, Sudija, Miksa, Nervi, Ti Blazer, pozdrav za Niš. Ja ne mogu se sjetiti da je Arafat gostovao. Over, drugar iz nelegalno se zvala grupa, on je isto sad prestao radi. Inače mi je drugar iz osnovne škole, išemo zajedno 8 godina u razred i ovaj, on je počeo s bavim repom u srednju, ja sam počeo, mi smo mi znali, među sam nas ono, i kao je snimao pesmu, ajde, i to je ostalo tako na tom mixtape. Kad doćeš, kako je to uticalo na tvoj rep kao prekretnica neka? Kad doćeš? Ja sam da ti kažem, ovaj, malo sam se više posvetio muzici i repu od te pesme, od tog spota, zato što je baš krunula, ona nevjerovatno. Druga Rebi je ovaj, snimali su neki klip, oni probudili su ga popolno i kao ajde mora reći intervju, on je izašao na selu i kao evo mi imamo ovde piliće, imamo krave, imamo sve, ima šta hoćeš. I onda smo krenuli međusobno, Elemer i ja se zajebamo i to je trajalo verovatno ne možda godinu dana, ovaj, zabavit se i jedan, koliko ga stigne, kao i Alfa Zonu, brate, šta ćemo radimo sad, i on uvijek mene pita šta, Ja znam šta, ja kažem šta, i tu sam se zajedno, to ja kažem šta, on šta hoćeš, sa sve ono, sve ovo. Gde ćemo gledamo sad, znaš gde hoćeš, i onda ko koga zajebe, ja njega od mene, i to je trajalo godinu dana. Ja sam nabavio ovaj matro od ovog malog BM Ropa, sampleovali smo Adel, i iscimo sam ga i kao snimu kad hoćeš pesmu, i on kao ajde, i uradili smo pesmu. I pošto je njegov kanal ovaj, inače, posjećeni i sve, stavili smo kod njega. Inače smo se svađali, on i ja, oko ovo. Nismo svađali, nego smo ono mleli, stondirani, ovo... Da se gledat su mene. Pesma je bila na internetu 3 meseca možda. Da. I imala je oko 10.000 pregleda. I ovaj, drugari moji iz bivše ilegalne familije su počeli raditi spotove i ja kao, ajde, radimo spot. I on kao, brate, nećemo reći pesma na netu, kako će bez imao, brate, za džabe nam je spot, evo imamo spot. I zajebali bi se da nismo uradili, uradili smo spot i evo, sad ima još malo, pa će milijon, 900.000 pregleda, posljedno kad se zajebalo. Još malo, pa će milijon. A dobro, što ide, da. Ali šta misliš, koliko su spotovi danas važni za promociju? Ovaj, to si pitala, ovaj, gledao sam ovaj bivši. Da? Pa zanima ih tvoje mišlje. Spotovi, Spotovi. Foks je bio ono. Tako da ću reći kao Foks, spotovi. Koliko ti imaš spotova? Imam dosta spotova. Imam sa manifestu možda 3-4 spota. I imam solo. 1, 2, 3, 4 spota isto solo. I sutra prekostro bi trebalo da iđe još jedan spot. Tako je. Stvarno, za koju pesmu? Za pesmu Ne živiš dva put ili stavit ćemo u Zagradi sirenu kam, jer baš taj rap ulazi u uši. Ove, Rebi je radio spot, NLO Flow, veliki pozdrav za njih, super je spot, vidjet ćete, nije ono klasičan reperski spot gde ljudi traže dobre lokacije i repuju celu pesmu, nego je baš filmski, ima priču i nadam se da ćete sviti. I da ćemo šarovati. Pričat ćemo vest na My People magazinu. Tako je. To je to. Sa kim sarađuješ, kako biraš, koji je kriterijum? E, ovaj, znaš šta, mnogo ovaj, repera i koji počinju i inače ovako cimaju sve živo, ono, hoćeš mi gostuješ. Stvarno ne cimam nikog, sve pesme koje imam u fitu su sa drugarima s kojima plejem i družim se, ono, Elemer s njim sam prepleo baš dosta i Miksa, ono, skoro svaku drugu treću već igrao Mamu, a ono, šta ti kažem, mimo te muzike i repa i onda ja lupam nabavim Artur na koju mislim da će neko iz ekipe da legne dobro, jer su u ekipi koja se druži, to je NLO Flow, Rebi, Fili, Miksa, ja,
kostur madafaka i sad svi smo različiti, a opet smo svi unikatni, razumeš, jer ovaj, drugačiji smo, nemamo jedan pravac kao sa old school, nego radimo sve, bukvalno. I new school i old school i trap i ne trap i tako dalje, i onda tako dobijem matru, ako mislim da ovaj, neko možda legne rap ili elemer ili miksa, ja ih iscijam, oni ako su to, to su, ako ne, ne, kod nas u ekipi nema ego i to sve, nema svađa, nema rasprava. I šta može da se očekuje od tebe u budućnosti? Svašta nešto, sad treba da izađe ovaj neki kao mixtape, EP, ono kako god da ga nazovemo. Markeš je radio polovinu bitova, pola pesama ovaj, je već snimljeno, ostalo je možda još dve, tri pesme se snime. Sireno Gun, ono sad izlazi spot, to je ono čisto biti ta pesma na ovom EP-u. Pa bit će okej, ono 8 pesama do 10, kao mini album, mislim nije album, ako budem radio ikad album, to će biti pravi album, tematski, ono, ime će da prati, pesma će prati ime albuma, neće biti ono raznovrsne gluposti, ovaj, i tako. Bit će super, ono, to očekujte ove godine, to leto će izaći, ovaj, taj EP, sad neki će to ime, pozdravljamo Markeša, Rebija, Enola Flow, La Bleage, Elenara Mixu, Madmana, Kostura, celu ekipu i oni će vjerojatno biti ovaj na tom EP-u. Elemer Mix sigurno, sad vidim kako Rebija da uposli, mora dobiju matru koju znam da će onda pokide, to je to. Rebi će nam snima spotove. Rebi da, inače Rebi, eto da sad spomenemo, mnogo je bitno, NLO Flow ima ozbiljnu opremu za spotove. Jedna, da, koga zanima. Oprema, tako da koga zanima, nek se jave u inbox Rebiju, bilo kome iz ekipe, spojit ćemo ga sa Rebijem. Sada tvoje desne strane, a moje leve strane, nalazi se Lejla Kesa i Šoze Šuze, nešto piše, a šta je to? Šoze Šuze, ovaj, s te strane, s druge Šoze Šuze klize. Aha. Ovde ima Mogu Mariju da savijem gde hoćeš i ovde je ovaj, u pozadini urađen ceo refren iz kad hoćeš. Stvarno? Da, inače ovaj, izle su sa flopovima, ovaj, naravno Smart Shop, ono, moji ortanci drža Smart Shop, Jug Bogdana na 9, Zeleni Benac, svašta, ima šta hoćeš, bukvalno Rizle, Bongovi i tako dalje. Inače se Rizle s Magretom, što je veoma cool, i flopovima, i u prodaji su 150 kinti, i možda nam je ostala jedna kutija, naravno ne, sve su prodali. Iako dosta ljudi je kupovalo koji čak i ne sluša rap, sviđa im se dizajn i baš je ono prekule. Kaj ja sam stavno kinula, imam svoje Rizle. Okay. Kaja je odradila. Da, Kaja, drugarica je ovaj, odradila dizajn, njoj mnogo hvala, ono, naravno cimat ću i za sledeći dizajn, pošto ćemo još da radimo. Mm-hmm. Sad ćemo vjerojatno još jednu turu ovih istih da uradimo, pa ćemo malo menjamo dizajn. Možda budu i plantovi, neki poluplantovi, mm-hmm. Brown Rizle i tako dalje. Vidjet ćemo, a i ti radiš u Leli, jel tako? Da, ja radim u Leli. I kako je? Super je u Leli, stvarno super, bez obzira što ti radiš, imaš posla i umaraš se i sve, ta atmosfera, ekipa je, to je fenomenalno. Što je rekao moj brat Kostur, svaki dan se upoznaješ sa različitom muzikom, ono, gazda naš kad dođe, on odmah se baci na miksete, pusti neku ploču koju nisam ih čuo nikad, ono, i baš se oduševim, i onda ga uvek pita, ne, šta je ovo, i ono odmah, to ti je, brate, album iz 78. ovakav, onakav, i onda bukvalno upijaš ove informacije i stvarno su ljudi fenomenalni, ja ih stvarno poštujem i volim, pošto radim tu od letos, i ovaj, trebalo bi sad da radim generalno ovaj, neko kraće radno vreme, ali ostajem, tu sam u Leli i radit ću u Smart Shopu kod drugara i tako da sam na sve strane, znaš. Tako je, ništa, kad bude u Leli nešto, zovi nas pa da dođemo, da se družimo. Pa, upravo sam rekao da ja nikad nisam 100% izašao iz hip-hopa, a to što uslovljava to kao da moraš da imaš album, da si stalno tu, da si stalno u trendu, to po meni ne znači da ja moram ponovo da idem od početka. Što se mene tiče, ja sam za sebe konstanta.